Sad koči salto. To. Drču, budite uz mene. Obaveze su nas odvele u komšiluk, preko Save, u Obrenovac. Obilaznica pa autoput Miloš Veliki, isključenje čim pređemo most. Stiže se brzo, ali to ne znači da planiramo da se brzo i vratimo. Obaveze su brzo rešene, a ono što sledi je daleko važnije. Idemo u Zabran. To je šuma koja se nalazi između samog Obrenovca i reke Save i Kolubare. Iz Beograda se može doći Obrenovačkim putem preko Sajma i Makiša, a može i obilaznicom i autoputem Miloš Veliki, što je zgodno ako ste u Zemunu ili na Novom Beogradu. Automobilom se stiže za oko pola sata, ali ako idete autobusom, to može biti problem. Treba da se potegne pešaka od stanice i nazad. Zabran može biti odlično rešenje za oni koji žele da provedu dan izvan grada, a da ne idu daleko. Naravno, ovo ne bi bilo zanimljivo da je sve samo šuma. Ovo je stvari lepo izletište i park sa raznim sadržajima. Tu su klupe i odmorišta za izletnike, igrališta, mesta za roštiljanje, pešačke i biciklističke staze, ali i trin staza od kilometar i po, avantura, park za decu i veštačka stena. Na Savi je plaža sa uređenim prilazima vodi, tuševima, pontonima, ležaljkama i stolovima, pa u letnim mesecima vikend ume da se napravi solidna gužva. Ima okolo i nešto vikendica i kućica na vodi, ali ima i odličnih restorana. Vidim da ih ima više nego nekad kad smo čancima prelazili Savu u Obrenovac. A i sve je lepo uređeno. Kompletan ambijent je veoma prijatan i opuštajući. Veštačkoj steni nismo odoleli. Kako odoleti ide popeti se. Burke je video veštačku stenu. Bitna je stručna procena. Buk je se penjao i na mnogo veće od ove i prilično je spretan na ovoj spravi. Ja prihvatam izazov. Sad koči salto. Ma, za kontent! Samo ti naruči. Iskreno, malo sam se brinuo da se od moje težine nešto ne odvali, a možda i da se sve sruši i strovali preko mene. Ali nije. Bravo. To. Svaka čast, kume. Bravo. E, kad sam ovo radio, brat, iz prve. Gledaj sad. Show off. Teško. Naporno. Ne može da se izdrži.
Ne znam dokle ću još moći. Ali izdržat ću. Budite uz mene. Tako je to u životu. Ne može svakome da bude lako. Nekad moraš da se prilagodiš situaciji. Da se žrtvuješ. It's complicated. I to bi bilo to za sada. Like, share, subscribe, comment i hvala što ste gledali ovaj video. Pišite šta biste volili da gledate na ovom kanalu i o čemu bih mogao da snimam. Među vremenom, očekujte još novih epizoda sa raznovrsnim sadržajem. Ipak je ovo svaštara.